Bio je lep i sunčan dan. Sve je bilo u potpunoj harmoniji. Delovalo je kao da ništa ne može da poremeti ovu nedeljnu idilu. Da mi kažete da je ručak gotov. Kako sam se uplašila. Dobro da me niko nije video. Ne razumem zašto se ovde krijemo i pravimo se da je nismo videli, kad možete odmah da je kaznite. Zato što je lako nekoga kazniti, a mnogo je teže nešto ga naučiti. Ne razumem kakve to veze ima sa mnom. Lola, da li se sećaš kad smo te upoznali sa pažljivkom? E, sada ti moraš Milu da upoznaš sa njim. Pa sad razumem. Ništa ne brinite, znam šta treba da radim. Vau, koliko je uzbudljivo! Lapta je uzbudljivija od knjige. Da, ako si klinac. Uostalom, ova knjiga svakako nije za klince, pošto je ona više nešto kao mapa. Mapa? Za blago! Pa, može se tako reći. Lola, šta čekamo? Ej, čekajte mene. Mapa vodi preko pola grada, a vi niste baš pažljive. I zato ću ja biti vaš vodič. E pa nismo mi klinke da nam treba vodič. I ko si uopšte ti da utvrđuješ da li smo mi pažljive ili ne? Ja sam pažljivko i moram ti reći da je bilo dosta nepažljivo kad si danas izletela na ulicu za loptu. Pažljivko je u pravu. Bolje da krene sa nama. Uostalom, neće nam smetati. To je to! Na pravom smo putu. Samo još da sačekamo da se uključi zeleno. Jer se nikada ne sme prelaziti na crveno. Ali nema nikog, zašto ne pretrčimo? Zato što se nikad ne zna kad će se pojaviti neki auto. Nemam ja vremena za čekanje, moram po blago. Krenimo! Hej, šta tu radiš? Gde ti misliš da si pošla, mlada gospođice? Ja sam samo htela da... Nemoj uopšte da mi saobraćaš. Ponašaš se kao da ja ovde ne postojim. Ili misliš da bez veze stojim jer nemam pametnija posla? Ma, pusti se malo. Sam si se zacrveneo od ljutnje. Nisam se ja zacrveneo od ljutnje, nego sam prosto crven. A kad sam crven, onda pešaci moraju da stanu. A kad se pešaci prave da me ne vide, e tek onda sam ljut. I naravno, crven. Kad se maješ sa klincima. Izvinite, gospođo zelena semaforko. Zelena Jelena, vama na usluzi. E pa zelena Jelena, drago mi je, ja sam pešak Mila i uopšte nisam klinka. I naravno da ću da sačekam da čika semafor po zeleni. Moja šetnja može da počne. Stani, zipa, stoj! Wow, pešački prelaz ima oči! Ne moraš da mi persiraš, možeš da me zoveš zebra, tebra. I naravno da imam oči, moram dobro da pogledam levo, pa desno. Levo, kao ples. Ali zašto kad je zeleno za pešake? Zato što se nikad ne zna ko neće slušati semafor. Kao što ga ti nisi slušala malo pre. Sad je čisto. Ukrcavanje! Stani, koči! Jel vidiš ti mene ili misliš da ja bez veze visim ovde? Opusti se. Sva si se zacrvenela od ljutnje. Ovi semafori su baš neusaglašeni.
kad su neusaglašeni, oni su, znaš, zapravo usaglašeni. Jer kada je crveno za vozače, zeleno je za pešake i obrnuto. Uostalom, oni su jedino i ljuti kad ih neko ne poštuje. Da, i zato please poštuj semafore. I zbog svoje bezbednosti, ali jer nemaš pojma kako je teško biti zebra, tebra. Moram da ih slušam ceo dan kako se prepiru, a to je toliko dosadno. Ono, pruge otpadaju. A sad moram da palim nazad, da odmorim pruge. Brzo, evo ga bus. Mapa pokazuje da moramo busom. Uhvatit će se za mene. Ne, nego za mene. Ne može za tebe, vidiš da je mala. Ja nisam mala. Ja sam ti rekla. Mila, u gradskom prevozu moraš čvrsto da se držiš obema rukama. Velika deca mogu da se sasvim lepo drže i samo jednom rukom. Ali ako vozač naglo zakoči... Zašto bi naglo zakočio? Pa valjda zna, ne vozi džak. Propira! Ja sam ti rekla. Ako se vama ne žuri po blago, meni se žuri. Mila, vrati se u kolonu odmah. U ovako uskom putu bez trotoara. Moramo svi da idemo jedni za drugima i to uvek u susret vozilima, kako bi nas videli. Glupi put bez trotoara! Da je bar tu tebra zebra! Zebra, hoću zebru, kme, kme. Gde ti misliš da ovde staviš onoliku zebru? Malo mi je što mi staješ na svaki žulj, nego još treba i da slušam takve razmazotine od dece. Ako pratiš pravila, ja ću ti biti sasvim dovoljan. Dobro, dobro, ne gunđaj. Drugari, dalje nećemo moći po mraku. Ma kakav mrak? To je samo putić zaklonio sunce meni u inat. Mila, to ti se samo čini. Kad sunce zađe, onda nam je vid slabiji i učini nam se da vidimo razne oblike u pomrači. A isto je sa vozačima. I zato po mraku pešaci moraju da nose svetloodbojne prsluke ili narukvice. Ili da stopiraju. Mila, nikada ne smeš da stopiraš. Ko zna ko je u autu? Možemo da uhvatimo taksi. Idemo. Izgleda kao da bi vam vožnja dobro došla. Mogao si da sedneš napred, a ne da se guramo ovde ko krastavci u tegli. Deca do 12 godina ne smiju da se voze napred. A šta ti čekaš, mrgude mali? Šta? Šta šta? Šta pići sa sirom? Odmah da si se vezala. Sva deca znaju da moraju da se vežu u autu. Samo bebe ne znaju. I zato se one voze u sedištima za bebe i njih vezuju drugi. A gde je tvoje sedište za bebe? Ja nisam beba! I zašto gledaš šta ja radim ako ti smeta? Zato što mi je to posao. Da gledam šta se dešava iza. A kad vidim da neko nije vezan, tačno mi dođe da se zamaglim od muke. Dobro, dobro, nemoj da magliš. Evo, što si dosadan? Ali tata, zašto si nas dovezao kući? Moramo da otkrijemo blago. I gde je sad nestao pažljivko? Ma nije nigde nestao. On je u knjizi, gde je i bio sve vreme. Čestitam, Mila. Danas si savladala pažljivkova pravila u saobraćaju. Čekaj, čekaj. To znači da nema blaga. Naravno da ima. Najveće blago je to što ste se bezbedno vratile kući. I možda pažljivko nije pravi dečak, ali je Mila uz njegovu i Lolinu pomoć ipak otkrila pravo pravcijato blago. Jer najveće blago je upravo naša bezbednost. Drugari, jeste li spremni za sledeću pustolovinu? Još pitaš te, bra!